Dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas pripremamo najlepši kolač od bundeve. Sigurna sam da lepši kolači još niste probali. Umjesto kuglofa možete ga ispeći i u običnoj tepsi. Možete ga pripremiti i u kombinaciji sa pečenim jabukama. Ovo je pravi jesenji kolač, od njega cijela kuća miriše. Uzmite 2 isečena parčeta bundeve i ispecite u rerni na 250 stepeni. Oko pola sata pečenu bundevu dok je još vruća izdubite kašikom i samo viljuškom lagano izgnječite. Umutite 2 cijela jajeta sa 120 g šećera i jednom kesicom vanilin šećera, to je nekih 10 g. Mutite samo minut, dva dok ne postane ovako penasto. Potom dodajem maslac, 200 g, neka bude na sobnoj temperaturi, kao što vidite moj je baš mekan, isecite ga na manje parčiće. Dodajte 200 g kisele pavlake i ukupno je potrebno 400 g brašna, ali prvo dodajem pola pire od bundeve, kašičicu cimeta i jednu kesicu praška za pecivo, to je nekih 10 g, i ja volim da naribam koricu pomoranđe ili limuna, prethodno dobro operite. Umutite. I dodajte ostatak brašna. Kalup za kuglov namazala sam malo maslacem. Posuću ga brašnom, višak brašna istresite i na kraju sipati kolač u kalup i ispeći. Posle nekih 30 minuta ja sam stavila pek papir jer sam primijetila da mi odozgo jako rumeni, a nije se lepo ispekao iznutra. Otprilike se peče 50 minuta na 180 stepeni. Pečen odmah izvadite iz kalupa da se ne bi upario. Pospite šećerom u prahu i kao što vidite ja sam ga sekla odmah vrelog i on se ovako malo raspadao, ali ja sam žurila da bi vam danas ovaj video stigao. Ali ako malo sačekate da se prohladi neki pola sata, moći ćete lepo da ga isečete. Kao što vidite, ja evo uživam u kolaču. Hvala vam što ste pogledali ovaj video do kraja. Ako vam se dopao, slobodno kliknite like i ja vas sada očekujem u komentarima. Uz ovaj kolač, ova jesen bit će vam još lepša, tako da uživajte i u jeseni i u kolaču. Mi se vidimo u nekom od narednih video recepata.